Dobra organizacija rada je svakako jako dobar osnov za uspešan rad. Kada govorimo o našoj apotekarskoj ustanovi, šta tim povodom možete reći? U kojoj meri ste uspeli da se dobro organizujete, da imate dovoljan broj radnika, kako biste svoju osnovnu delatnost uspešno obavljali? Da. Apoteka Pirot inače posluje na teritoriji tri naše opštine, znači Pirot, Babušnica i Dimitrovgrad. Što se tiče broja zaposlenih, mi imamo trenutno 52 na neodređeno, inače nam je dozvoljeno 53 od strane ministarstva, znači to je naš maksimalni broj. Mi imamo jedan manje, ali zato imamo ljude na određeno, upravo zbog organizacije, što vi kažete, kako bi organizovali naš posao. Od ovog broja imamo 24 farmaceuta, 20 su na neodređeno, 4 određeno. Imamo 21 farmaceutskog tehničara, 9 administrativnih radnika i 5 pomoćnih. Smatram da je to dobar sklop, da tako kažem, kadrova. Naravno, akcenat je nama, zato što su nosioci posla zdravstveni radnici, da naravno u najvećem broju budu zdravstveni radnici, da što manje bude administracija. Inače, samo zanimanje je farmaceut, ali mislim diplomirani farmaceut je jako traženo, tako da danas na tržištu rada je to deficitarno zanimanje. Mislim da još uvek jeste, mada uz otvaranje sve većeg broja apoteka, mislim da svako tu nalazi naravno svoje radno mesto. Koliko će to još biti aktivno, vidjet ćemo, vreme će pokazati. Koliko apoteka ima u našem gradu? Što se tiče apoteke Pirot, imamo 10 apoteka i 3, da kažem, apotekarskih stanica, jedinica koje postoju po selima u okviru svojih ogranaka u gradu. I upravo kada govorimo o tome, dakle, da ste težili da budete raspoređeni onako kako smatrate da to treba da bude, da lekovi budu dostupni ljudima, da li ste uspeli da, recimo, eto u ovoj godini svoju osnovnu funkciju izvršite, a to je da snabdevenost bude uvek na nivou kako to očekuju građani? Mislim da jesmo. Mi poslujemo, pogotovo u državne apoteke, u zaista teškim okolnostima, sa mnogim problemima. Ja ne mogu da ne sakrijem zadovoljstvo, da sakrijem stvari zadovoljstvo da smo mi uspeli ovu godinu da privedemo uspešno kraju. Nismo imali nekih problema, u stvari gotovo nikakvih problema oko snabdevenosti lekovima. Lekovi su zaista bili dostupni, kažem, u sve poteškoće sa kojima se susreću državne apoteke u poslovanju. Tako da smatram da smo zaista priveli još jednu godinu uspešno, manje ili više. Kada govorite o poteškoćama, da li možemo da kažemo koji su najveći problemi? Znate kako, najveći problem, ja moram da istaknem da trenutno državne apoteke ne postoju pod istim uslovima kao i privatne apoteke. Mi smo primorani na nabavku lekova koji idu preko Republičkog fonda, ograničeni smo preko centralnog tendera, recimo to privatne apoteke nisu u obavezi, mi jesmo. To dosta zna da oteža, nekad i da uspori posao ukoliko se dobro ne planira. Kažem, mi smo zaista se trudili da se dobro isplaniramo i nismo imali, ali to zna da bude malo usporavajući i otežavajući. Da u pravom trenutku zapravo niste u mogućnosti zbog administracije da... Tako, jer mi moramo uvek da imamo ugovore sa dobavljačima. Ukoliko, ne daj Bože, dobavljač koji je dobio određeni lek nema trenutno, mi nismo u mogućnosti da ga uzmemo od drugog dobavljača. Tako da mi moramo stalno te svoje zalihe da planiramo kako ne bi ostali bez leka. Ali uspeli smo to. Da li je u planu da se otvori još neka apoteka u gradu? Naravno, mislim, pre svega pod vašim okriljem. Na svako vaše pitanje, nažalost, počinjem sa poteškoćama, ali one zaista jesu velike. Tako da nas to dosta, kažem, ti teški uslovi poslovanja za državne apoteke dosta nam, naravno, ograničavaju i planove. Mi sigurno da imamo svoje planove i ukoliko se uslovi sklope i neke situacije, sigurno da ćemo uraditi i to. Kako ocenjujete saradnju sa upravom grada? Evo,
Ja sam zaista ovde 8 godina, moram da istaknem da je to zaista jedna lepa saradnja. Mi smo uvijek imali podršku naše uprave, nadam se da će u buduće biti još značajnija, ali zaista smo imali uvijek svu podršku za sve naše planove. I opet da se vratimo kada govorite o poteškoćama. Veliki broj apoteka u Srbiji posluje na ivici rentabilnosti ili sa gubicima. Da. Šta govore vaši finansijski pokazatelji? Kažem, zaista sam presrećna što mi završavamo još jednu godinu apsolutno solventni, da tako kažem, i još uvek. Potenciram još uvek jer zaista je jako teško već raditi, ali smo mi uspeli i ovu godinu da privedemo bez dugovanja prema dobavljačima i sa nabavkom redovno mlekova, što je najznačajnije u našoj delatnosti. I zaista sam srećna zbog toga. Ima puno problema zaista u mnogim gradovima. Nadam se da neće doći kod nas.